Principe da gaxixe. Da gaxixe. Principe da gaxixe. Brko. Rado neki. Ti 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 ti. Ajde, samo geš. Geš. Gledaj, vidi ga. Vidi se zoreti šara. Gledaj. Jo. Idi, Pero, slušaj, žar. To je moj čelo znamo, majko. Bravo. Gruje, sine, šta radiš? Šta radiš, Gruje? Sidi, sedi. Bolest. Ajde ljudi, pa gledat će što čovjek piše na tabli tamo, nije lijepo. Kome on to piše ako mi nećemo ovdje gledati? Bolest. Mi peti, lebac. Šta je rekao? Thank you.